45. Sve u redu, nemojte da se brinete ništa. Sanjao sam tatu, nadam se da je sve okej. Sanjao sam i Manchester City da uzima titulu, pa bih zamolio Radmana, ako može samo 2 plus drugo da odigra sad, počelo drugo polovreme. Bio bi ti zahvalan Burazeru. Što se tiče najdruželjubivijih osoba, ovdje su isti druželjubljivi i divni ljudi, zaista. Ne znam s kim bi se družio s polja pre, stvarno. Ali izdvojit ću zaista iskrene prijatelje. To će biti neki dublovi po meni. Kako da spomenem Mikicu Bojanića, a da ne kažem Atora, kada su pokazali još od starta šta je prijateljstvo, šta će, nadam se, iz polja biti prijateljstvo. Što utorkom, petkom, ponedeljkom, svaki dan su iskreno tu za sve ljude. Matora je pokazala i šta je i prijateljstvo, šta je i da kažemo neko ko nije štekara ovdje i ko bi odvojio od sebe i dao svima, po meni je i to neka odlika prijateljstva. Drugi možda to i koriste, ali eto, to je na njoj, to govori o njoj. Mikica je također uvijek tu za sve, sa svima ume i da popi, da nazdravi, da se veseli. Peva, ne peva, sve jedno, svi se druže sa njim, kao i on također. Na drugom mjestu ću staviti Janjuša. Gdje Janjuš, tu je i Šarmen, eto, njih gledam kao jedno, pošto, kako kaže Janjuš, to je moj produkt. Tako da samim tim pokazala je i ona da je tek 4 nedelje ovdje, a da je kao da je 4 godine ovdje. Tako i drugi te drugari gledaju, također je i ona tu za sve ljude. Janjuš je pokazao također, prema novim zadrugarima, da je tu za njih, pomaže svima. Nadam se da će gledalci to prepoznati. I na prvo mjesto ću staviti lepog Miću. Verovali li ne, to je lepi Mića. Hollywood smile. Pa nemam šta da kažem što već nisu rekli neki ljudi. On jeste tu za sve prijatelj. Objektivan je uvek, čak i kada neko greši. Ja sam cijela tebe, jebe. Ne mislio sam da sam ja na redu, ali budem vratila. Ok, prećemo Miću. Objektivan je tu. Stavi je, brate, mjesto mene, molim te. Uvijek je tu za sve. Stavi još sreće ti je stavio. Kako je uđe u konflikt sa ljudima iz objektivnosti. Tako da neću širiti dalje. Hvala svima na pažnji. Hvala svima. Prijatno. Laku noć. Hvala, brate moj. Hvala vama. Ajde, bilo je. Kad izađemo napolje, se družimo. Matora. Šta znam, iskoristit ću priliku da ovim putem pozdravim moju kumu. Eto, venčala sam Unu Grujić da poljubi decu i njenog muža Acu. Eto, to mi je drugarica iz reality, eto, koje sam i venčana kuma. Verujem u ta reality od drugarstva, imala sam i uspone i padove ovako i onako, ali verujem da mogu da opstanu posle realitija. Tako da, eto, hvala svima koji su me naveli. Ja moram da kažem da ima dosta ljudi koji ovde nisu nabrojali, a ja smatram da jesu. Naprimer, kakav god da je ovaj Miljan ludak i da je naporan, da je iznervira, on je to još u kecu pokazivo i brzo ga prođe to. Eto, i sinoć smo se tu zakačili, nas to prođe ga ovako. I stvarno, ovde velike konflikte koji si imao, ti si prešao i družiš se sa tim ljudima. To je lepo meni ovde osobina, nisi zlo pamtilo. Tako da, eto, ti si Miljana Kulić, bez obzira što je u toj njenom, ona isto vole se druži, bila. Ima dosta ljudi ovde koji su druželjubljivi, stvarno. Ali ajde, neću da nabrajam ove što sam, moje ove pijance, kafance, Mikicu, neću da nabrojim Zvezdana koji nam je ovde svima, koliko god su pričali da nije socijalizovan ovako, onako, svima i pored svega je Zvezdan tu. Nisi trebala ovde, kaži zato što kao onda što je Mića rekao. Baš sam čekao da nisi sad pomenula. Još niko nije pomenuo Zvezdana, oni koji su ga pominjali od početka da im je bio uvek tu kad treba. Ja čutim i evo rekao Matora, jebi ga. Nisam na tebe mislio. Meni jeste. Nisam ja na tebe mislio. I sada je tu bez obzira na sve, eto, pogotovo šta se dešava, stvarno nađe vremena za sve. Tako da, to se podrazumeva. Dakle, ono, što kaže Janjuš tu, mi koji se družimo, Zola isto, meni je i Zorica i Mića, svi tu, eto, koje zna malo duže, a to je upravo Marko, kod mene se odmah vidi kad nekog ne gotivim, kad mi ne prija. Ali evo, moram da izdvojim ljude koji su mi za vrlo kratko vreme prirasli srcu,
a eto da ne blejim puno nešto sa njima, to je Šarmen, eto moja nova cimerka. Da znate, na moje kete bi prvi bio da je ovde Ša. Znači, to je definitivno čovek koji je za sve tu i najdruželjubljiviji. Eto, pozdrav za Ša od nas svih. Ali Šarmen me kupuješ, ti možda to ne vidiš, nije to što si ti sad ovako, to mene te citice neke kupuju. Ti si čula kad je Ša rekao da mi svaku noć poželi laku noć, ti od tad kad je on otišao svaki put mi daš ruku, poželiš mi laku noć. Ja to cenim i eto, takva si početka tu prema meni i eto, prijam i tvoja energija. Dečko Bora, od samog starta kad je ušao preko puta mene, kad je seo Bora, ja ne znam, znači, stvarno, ja volim takve likove koji su kao ti, druželjubljiv, energičan, tako da meni ti si super ovako i prema meni si stvarno, kažem ti, ja to na prvu loptu mogu da osetim, tako da, eto, ti si mi tu, pa hoću, imam potrebu da vas izdvojim. I verovali ili ne, osoba s kojom od Keca, krivo mi je što nemam njen broj, znam da se čuje sa jednom osobom od Keca i da je drugarica, to je moja drugarica Divna. Tako da, prema meni si uvek bila super divna i voliš da popiješ sa mnom kapu, Marko, kada nije tu. Vidim, ja te kad te zovem na kapu, nemoj da misliš da te zovem bez Marka, samo više volim da se družim s tobom. Eto, tako da je to je divna. Eto, to je to. Više volim da se družim s Divnom. Kaže, daću ti broj. Ne, malo. Maši. Dobro. E, hvala što sam dobio reč. Dobar dan, gledajte, dobar dan za drugarima. Dobar dan. Znaš šta je meni ovde fascinantno? Da vi i ovakvu neku anketu iskoristite za neke te konflikte, ja ne znam. Svako je ovde došao zbog sebe, ne znam, mislim da treba da iznesete svoje neko mišljenje, a ne da se mešate u te preko komentatora, ne znam, vi se prepucavate, ne znam, ovi su pristresni na ovoj strani, ovi su pristresni vama i na kraju ne kažete ništa o sebi, a konkretno ste došli zbog sebe. Što se tiče ovoga što ste rekli za Zvezdana, negde sam... Bravo, super. Marko! Bravo! Super. Što se tiče ovoga što ste Zvezdana rekli da niko ne spominje, provukao sam to negde u glavi, ali u poslednjem periodu, poslednjih dva meseca, konkretno se ne druži ni sa kim. Baš sam... Sinoć je i ti komentarišao. Baš sam sa Matorom popričao sinoć na tu temu i baš smo se tu negde usaglasili da se ne druži ni sa kim u poslednje dva meseca, vjerojatno zbog svojih nekih problema i toga. Evo, ti se te prekidam, na primjer, ti si neko koje meni, na primjer, ti ne voliš da provodiš puno vremena, ali sa ljudima, ali imaš mali krug, ali recimo ja volim da popričam s tobom, da se družimo, da delim mišljenje, ali to ne znači da nisi druželjubljiv, samo malo si povučen zbog sebe. Nebitno, uglavnom, to što sam teo da kažem što se tiče Zvezdana, tako da negde sam ga imao u glavi, ali nisam teo da ga ne vedem baš iz tog razloga što u poslednjem periodu, tako da ne misli Ivan da ja nešto ne znam ni ja, sad okrećem stranu ili nešto, ja konkretno komentarišem kako se odvija trenutna situacija, trenutno se ne družim ni sa kim, ne mogu da ga ne vedem kao najdruželjubiviji. Druželjubiva osoba na prvom mestu, druželjubiva osoba na prvom mestu bit će Mikica Bojanić koji je onako... Ko je? Rekao si, trenutno se ne družim ni sa kim ili ne druži se ni sa kim, na Zvezdana misliš, da. Ali toga ne... To ne umanjuje karakternu osobinu da je druželjubiv ako ti to misliš. Pa ja sad... Ili ako si mislio. Ne. Jer trenutno, ako se ne druži, možda mu kažeš zato što ima devojku, ima svoje probleme, došlo mu je Ana i tako dalje. Ali ako misliš da je generalno druželjubiv, onda moraš da ga navedeš ako si to mislio za njega. Pa ne mora da znači, ja hoću da kažem. Možda kažeš trenutno ima druge... Pa to je rekao. E, onda dobro. Ne, stani, ja nisam Zvezdanov drug. Ja ne mogu predstavljam nekog kao drugara koji je stariji od mene 20 godina, može mi bude otac. Ja i on imamo konkretno neke iste teme na koje možemo da popričamo, to ne znači da on meni sad drugari, ne znam, niti bilo šta. Mi ne treba da, ali da misliš za njega da je druželjubiv, onda ga navedi. Osobina da je on druželjubiv, ne mora s tobom. Može tako da se protumači, ali ja sam konkretno sam se uhvatio trenutno kakva je situacija. Tako da na prvom mjestu će biti Mikica Bojanić koja je negde onako mogu reći slobodno i koketiraš, kako ovi kažu. Tako je. Voliš da se družiš na hoćeš? Volim. Svugde si, da kažem, prihvaćen. Mislim da hoćeš, možeš da realno s kim god hoćeš ovdje se družiš. To je onako jedna dobra osobina, da kažem. Što se tebe tiče, nisi zlonameran. Uglavnom se to vidi kad, ne znam, malo što kažu, popiješ, zebaš se, tu se negde opustiš i zaboraviš gde si zapravo i budeš onako kakav jesi zapravo. Hvala. Tako da ti ćeš mi biti na prvom mjestu, na drugom mjestu jeste Matora koja nekad malo i prenagli. Koja i nekad malo i prenagli i predstavi neko prijateljstvo kao što nije, onda posle toga, da kažem, fasuje i trpi neki određen teret. Tako da ti ćeš biti na drugom mjestu i na trećem mjestu, ko bi mogao biti?
Evo, bit će Maja Kovačić koja ima tu osobinu da bude druželjubiva i nako je kroz taj neki smeh isto može da kažem da se dodvori negdje i da bude onako interesantan, samo što u poslednjem periodu negdje valjda imaš te, ne mogu reći slobodno, prebačaj, da ono jednostavno nešto ti zasmete i ti zbog jedne sitnice prenagliš i otpišeš neku osobu, ali konkretno imaš tu osobinu da se negdje, da kažem, dodvoriš i da budeš negdje kao se ti. Tako da to dođe do izražaja kad se opustiš i vjerojatno isto kad malo popiješ, kad se zezaš, verujem da u spoljnom svetu prema svojim nekim drugarima si izuzetno druželjubiva i da nekako odišeš takvom energijom. Ja sam napio najdruželjubivija, pita je Bilala. Mislim da se ja baš druželjubiv. Družim se po cijel dan sa mojom Aleksandrom. Žao mi je što ima dosta osoba koje nisu druželjubive, kao na primjer što su Filip, Aleksandra, Zvezdan i Anđela, neće se družiti sa nama na ovim sastancima. Neco, ti si naveo lepog Miću, on te baš lijepo drugarski sinoć opsovao, jebao ti mamu, rekao ti hvala, sine, svašta nešto. Pravi drugar, nema što. Na trećem mjestu je, evo, Soraja, te koja Miću uvijek ovdje raspoložena, nasmijana. Mislim da je dozvolila mnogima da je upoznaju i da je skoro svi ukućani gotive. Mene Miću opsa, ili kad opsa je bilo koga, to je drugarski, on sve opsa za njihovo dobro. Tako znači, je opsao i mene za moje dobro, tako je opsao i Sanju, tako će da opsao i Marka Markovića sutra i Pačicu, sve to za naše dobro. Ko nije slušao lepog Miću, najbolje. I ja se slažem sa tim. Ja ga u četvorci nisam slušao i najebao sam. Dobro. Sad sam odlučio da ga slušam. Dobro, ja nešto ne gotivim kad me bilo ko psuje ovdje, ali okej. Okay. I ne pogađa me. Na drugom mjestu bih naveo Brendona. On je isto jako druželjubiv. Ljudi šetamo, na primjer, Peca i ja ili Sauer Kerić. Ja ono se ovako priključu lagano. I počeo da priča o mački, o njemu, kako je njima lijepo. I nama svima bude prijatno, ekstra, savršeno. Samo što neće nikad mi odgovoriti na pitanje ko je pasivan, on ili mačka. Vidi ga što Dragi zna ulogu gej. Na prvom mjestu ću navesti dvije osobe. To je Bilal, koji se druži sa mnogim djevojkama ovdje u kući i čini mi se da razmišlja koju će tačno da povede. U Sarajevo. Ne može nikako se odluči. Ali dobro, provedi još malo vremena sa njima, pa da ako doneseš neku dobru odluku. I prvo mjesto, naravno, sa Bilalom dijeli Mikica, koji voli da se druži sa reality zvijezdama. Ja znam da je to velika slučajnost. Bravo, Dragiću! Žao mi je što se ne družiš sa mnom, ali kad vidim da si pozitivan, srećan i nasmijan pored njih, ja sam srećan zbog tebe. Hvala ti mnogo. Ovo malo ti je zavuko, lepo. Hvala. Dobar dan za drugare, dobar dan svim gledalcima. Što se mene tiče, ako...